Ranisavljević Radovan, čovjek koji je imao ugrađen telefon u glavi. Znači njemu nije, on nije doslovno mogao da nosi telefon u ruci. On je mogao da vozi sa telefonom potpuno pijan sa 2 promila alkohola u krvi, da sve vreme telefonira noću i da ne napravi na svom voljenom BMW-u nikakvu štetu. Zašto taj BMW nije izveštačen posle hvatanja Ranisavljević Radovana i zašto nije utvrđen u kakvom stanju se nalazi taj BMW? Da li je on olupan, pošto je on bio jako pijan čovek, nije znao šta radi i tako dalje, htio čak i da se ubije. Što mislim, ono, vrhunac, kako da kažem, vrhunac beznađa. Ali BMW je ostao očuvan. Znači, ja sebe mogu da ubijem, ali moj BMW mora ostati očuvan. Isto tako, mobilni telefon, recimo, Ranisavljević Radovan je između 1. avgusta 2020. godine i 23. septembra 2020. godine, znači nekih 53 dana ili 54 dana, izvršio zajedno sa pokojnom Jasminom 9824 komunikacija, koje pozivom, koje SMS porukom. To je u prosjeku 220 komunikacija dnevno. Oni su srušili svetski rekord u zaljubljenosti. Znači, ja sam u životu bio zaljubljen, a nikad baš toliko da nekoga zovem 50 ili 100 puta u toku dana, ili da mu pošaljem 50 ili 100 poruka. Očigledno da je Raša vršio jednu posebnu vrstu psihološkog mobinga koji se zove gaslighting, gde vi stalnim ponavljanjem nekih vaših pričica i tako dalje ubeđujete nekoga da je nešto ovako ili onako. I on je ubeđivao Jasminu da on ju voli, da oni moraju da budu zajedno, da je to ljubav do groba i tako dalje. Na kraju se ispostavilo da to i jeste ljubav do groba, ali ne za Rašu, pošto je Raša još uvek živ. I veliko je pitanje kada će on da umre. To su, on je šećeraš, a poznato je da ti žuti žutuju, a crveni putuju. Tako da ja nisam zabrinut za njegovu budućnost, on će doživati dobrih, recimo, još 30 godina, što će biti u zatvoru, tamo će redovno da se hrani. Neće moći da pije između 10 i 15 piva, odnosno pola litre žestine dnevno, kao što je pio, u nekim trenucima, kako kaže. Znači, izlečit će se potpuno od alkoholizma. I on, sve ovo što se desilo, praktično prebacuje na alkohol. Znači, kriv je kralj alkohol, jer da on nije popio to jedno pivo i dve votke pre nego što je otišao kod Jasmine, sve se ovo ne bi desilo. Ono što je nezgodna stvar u nalazu koju smo mi uspeli da pregledamo, psihijatrijskom nalazu, jeste da nije izvršena takozvana alkoholna proba. Znači, nije se, nema tu dokaza da je izvršena alkoholna proba, a kada se radi o izvršiocima krivičnih dela koji su izvršili krivično delo pod uticajem alkohola ili je pronađena alkohol u njihovoj krvi, onda mora da se izvrši alkoholna proba zbog toga što postoje posebne vrste ljudi koji su inače ovako divni, dragi ljudi, ali kad popiju jedno piće, hvataju se za sikiju i odmah kreću da otvaraju lobanju. I to su ljudi koji uopšte ne smiju da piju. Oni ne smiju da ni da vide alkohol, ne da ga liznu, ne smiju čak ni da ga osete u vazduhu, u vidu mirisa. Tako da je to jedan veliki propust, koliko smo mi uspeli da zaključimo tokom našeg pregleda svih ovih ovako argumenata, optužnice. I samim tim nije sasvim jasno
rešeno pitanje, da li on pod uticajem alkohola zaista u nekom trenutku gubi kontrolu nad svojim ponašanjem ili ne. Mi znamo da je Raša dao iskaz pred stručnom komisijom u bolnici Laza Lazarević, koja je vršila veštačenje njegove uračunljivosti, da je on ranije znao da popije između 10 i 15 piva ili pola litra žestine. To je bila njegova izjava. A onda je rekao da je on prestao da pije, ali posle 10 godina se njemu javila ponovo potreba da popije i zbog toga što je popio valjda to jedno ili dva piva, pa posle toga još dva unučeta, pa posle toga još i žvaku krenuo da žvaće, da ga ne bi Jasmina osetila da on pio. On tvrdi da su Jasmina i on bili 2 godine, u što mi naravno sumnjamo i mi mislimo da je on nju uspeo da omami nekim drogicama modernim za omamljivanje devojaka koja neće da budu sa njim. Onda se postavlja pitanje kako to da je ona znala kako on izgleda kad je pijan. Jer on je navodno prestao da pije 2010. godine, to znači 10 godina pre ovog događaja koji se desio 2020. u septembru mesecu. Kako je onda Jasmina znala da on voli da popije i kako je onda to njoj moglo da smeta? Kad ona njega nikad nije videla pijenu. Dok su bili u emotivnoj vezi, naravno. Mi naravno znamo da je ta njegova priča o napuštanju alkohola malo preterana. Ipak je on volao da da popije i mi imamo i neke fotografije na kojima se vidi Raša sa flašom. Znači Raša i flaša. Nerazdvojni drugari. I uopšte njegovo ponašanje mnogo više liči na ponašanje jednog hroničnog alkoholičara nego na ponašanje jednog zadrtog antialkoholičara. To je neka moja observacija. E sad, u tih 2824 međusobnih komunikacija bilo je sigurno jako mnogo SMS poruka. Te SMS poruke su ostale zabeležene u Jasmininom telefonu i postavlja se pitanje zbog čega one nisu izvučene i isprintovane i priključene ovoj optužnici, zato što se tih nekih recimo mesec ili dva neposredno pred ubistvo praktično formirala njegova odluka šta će onda učini u nekom datom momentu kad mu se za to pruži prilika, to jest da li će onda ubije Jasminu ili će da je miluje ili ne znam već nešto treće, da raskine s njom ili ne znam šta. U svakom slučaju, to je vrlo ozbiljan propust. To je vrlo ozbiljan propust koji je napravljen u samoj pripremi ovog suđenja i mi mislimo da bi oštećena strana trebalo da traži. Jer znate, na osnovu tih pismenih izjava se može utvrditi njegov umišljaj. Može se utvrditi njegova motivacija. Može se utvrditi da li on bio uračunljiv ili neuračunljiv u trenutku pre nego što je izvršio krivično delo. Raša se poziva u svojoj odbrani, i to je njegova osnovna, da tako kažem, stavka, na privremenu neuračunljivost do koje je došlo usled toga što je popio 3 piva, a on je, to jest jedno pivo i 2 votke, a on je po vlastitim navodima bio se odvikao od pića i jednostavno zbog toga što je bio nenaviknuta piće, njemu u nekom trenutku pala proletna, i čovek je krenuo da seče oko sebe sve i tako dalje, ali se vrlo brzo osvestio. Vrlo brzo on došao sebi, kada je ta žuta minuta trajala vrlo kratko. A? Evo, mi imamo ovde neke njegove izjave. Pa ćemo da pročitamo šta je on, on inače studirao na Megatrendu ekonomiju, tako da čisto znate da je on ekonomista. Diplomirani koji je završio ekonomiju kod Miće Megatrenda.
usled jednostavnog alkoholnog pijanstva srednjeg stepena, sa umišljajem lišio života oštećenu Lazarević Jasminu. Na taj način što se putničkim vozilom marke BMW dovezu iz Šapca do kuće na navedenoj adresi u kojoj oštećena poslednjih meseci boravila, potom se uz pomoć merdevina popeo na terasu koja se nalazi sa prednje strane kuće i kroz balkonska vrata koja su bila otvorena ušao u sobu. I došao do hodnika gde je zatekao oštećenu, potom krenuo sa njom do dnevne sobe gde nakon kraće verbalne rasprave nožem dužine 24 cm, dužine sečiva 13 cm, širine sečira u najširem delu 3 cm, koji je ponao sa sobom, oštećeno je nanos, sekotin i tako dalje, one se navode. Ja bih se zadržao ovde na ovaj deo gde kaže sa umišljajem. Lišio života, tako dalje. I čime je izvršio krivično delo ubistva iz člana 113 krivičnog zakonika. Međutim, ovde se kaže nešto drugo. Dalje je razrad, jel? Predlogu, jel? Optužnice. Zamenik javnog tužioca kaže ovako. Takođe, s obzirom da postoji osnovana sumnja da je okrivljeni izvršio krivično delo ubistva iz člana 113, koje krivično delo je sa elementima nasilja i za koje je propisana kazna zatvora preko 10 godina, te da je prema načinu izvršenja krivičnog dela okrivljeni pokazuje visok stepen bezobzirnosti i upornosti. Vidite, taj deo kvalifikacije krivičnog dela ne spada u član 113, nego u član 114. A ovde takođe je napravljen jedan ozbiljan propust, jer sam Raša navodi više puta da je on psovao i Boga i sunce Jasmini, čime je dokazao da on bio veoma besan i da je u suštini on želao da se njoj osveti zbog toga što ga je ona odbila. Ovo je klasičan primer ubistva iz osvete. A ubistvo iz osvete se kažnjava po definiciji na osnovu člana 114, gde su zaprećene kazne od 10 godina do doživotne robije. Saslušan u toku istrage. Okrivljeni je Ranisavljević Radovan, dana 25.9.2020. je izjavio. Tačni su navodi naredbe o sprovođenju istrage. Kritičnom prilikom dana 23.9. u večernjim satima oko 20.00 došao sam svojim vozilom iz Šapca u Barič, gde je u jednoj kući poslednja 2-3 meseca živela Lazarević Jasmina. Ali se najbolje ne sjećam kako sam se dovezao do ove kuće. Ovde Raša malko izbegava istinu, jer u prethodnoj rečenici on kaže da se svojim vozilom dovezao od Šapca do Barića. A pošto on vrlo često posećivao Jasminu, on je sasvim sigurno znao kojim putem da ide. Znači, sigurno nije morao nikoga da zaustavlja, da pita je li gde je ova ulica, pa kuda sad, pa tako dalje. On je, što kažu, sam i auto išao svojom putanjom. Nije se on teleportovao iz Šapca u Barič, ili kako se to moderno kaže u tim krajima, teleprontovao. Tokom vožnje sam popio 2 do 3 votke koje sam prethodno kupio u prodavnici. Vidite, to je zanimljiv detalj. Prvo, trebalo je da se izvrši uvid u to gde je on kupio te 2 ili 3 votke, jer postoji razlika između 2 ili 3 votke. Znate. Jer zašto? Zato što je u momentu kad izvršio krivično delo, on je bio pod uticajem alkohola. I pošto on kaže da se oko 20.00 našao kod Jasmine, a da je pre toga, neposredno pre toga, uzeo 3 votke. Kada sam došao do ove kuće, bio je mrak. On se seća toga da je kupio 2 ili 3 votke koje je popio i seća se da je bio mrak. A opet s druge strane kaže, ali se najbolje ne sećam kako sam se dovezao do ove kuće. Znači, seća se da je stao kod neke prodavnice, da izašao iz kola, da ušao u prodavnicu, da uzeo votku. Postavlja se pitanje.
U kojoj prodavnici je Raša kupio votku? Ako se seća da je kupio votku, da li on možda se seti slučajno gde je kupio votku? Trebalo je da se sa njim ode do te prodavnice gde je on kupio tu votku, da se ispituju prodavci i da mi dobijemo eventualno neki račun fiskalni i da eventualno pogledamo snimaka i sigurnosne kamere. Da bi se videlo kako on dolazi u toliko i toliko sati i kupuje tu votku, da li je uzeo dve, da li je uzeo tri i tako dalje. I da se ispite šta je on radio sa flašicama. Da li on te flašice odložio u auto, da li on te flašice bacio iz auta. Zato što je to jako bitna stvar u utvrđivanju stepena njegove alkoholisanosti u momentu kad je izvršio krivično delo. Jer ako toga nema, onda vrlo lako može da se desi da on u stvari uopšte nije bio pijen. A opet, na to ćemo se vratiti zbog toga što je on i posle izvršenja krivičnog dela nastavio da se alkoholiš. Znate, jer Raša neki put ume da se, kako da kažem, uznemiri, on ume da se dezorijentiše i onda meša stvari. Meša, nešto je sanjao, mislio, hteo, nešto se desilo i tako dalje. A što mi vidimo u njegovom psihijatrijskom nalazu, da on malo ima problema sa realnošću. Taj njegov scenski nastup pred tim psihijatrima i psiholozima i tako dalje, pred tom komisijom, je bio savršen. On je uspeo da ih praktično hipnotiše. Oni su recimo u svom nalazu propustile da navedu koji je njegov koeficijent inteligencije. Neko ko je razuman čovjek prvo ne bi uzeo nož iz BMW-a i stavio ga u svoj džep od pantalona i onda se u tim pantalonama penjao gore na merdevine, zato što ako padneš možeš da se sečeš sa tim nožem. Pogotovo ako imaš 2 promila alkohola u krvi. Pogotovo tad. Samo činjenica da nije pronađena futrola pokazuje da on taj nož nije kao slučajno zaboravio u svojim pantalonama. Jer svako ko stalno nosi sa sobom nož lovački, on ga nosi u nekoj futroli. Jer ćete vi normalnim hodanjem jednostavno da isečete pantalone. Ako se nož pomera levo, desno, levo, desno, levo, desno, kako se pomera noga, ona će u jednom trenutku da iseče džep i da vas iseče po nozi. Znači, morate da koristite futrolu. Gde se ovde nalazi futrola? Da li je pronađena futrola? Da li je tražena futrola? Jer ulazak Rašin u taj stan sa nožem, bez futrole, je najbolji dokaz da se njemu nož nije našao slučajno u pantalonama i da se on nije slučajno prihvatio noža i kad mu je Jasmina rekla pa ubi me, on uvatio i on, sad ću tu i ubio. Nego je on taj nož ponao sa sobom. To čak nije Jasmini nož. Raša je toliko glup. On je mogao da uzme Jasmini nož. I u tom slučaju bi mogao da se poziva na eventualno ubistvo u nekom afektu, usled neke pomućene svesti itd. Ali on uzeo svoj nož. Čim je on uzeo svoj nož? Izvadio ga iz kola. Nosio ga nekako, a da pritom ne ošteti svoje pantalone. Da li je izvršeno veštačenje tih pantalona? Da se vidi na tim pantalonama u kom džepu je on držao taj nož. Da li je taj nož možda oštetio taj džep od pantalona? Da li je izvršeno veštačenje tih pantalona? Postavlja se pitanje kako može čovjek koji ima 2 promila alkohola u krvi da se penje uz merdevine? Kako može da se prebaci preko ograde od balkona? I kako može da se seća tog razgovora koji je vodio, ako je bio totalno dezorijentisan? I kako je njemu palo na pamet, dok je silazio iz te stepenice, dok je shvatio da je ubio svoju Jasminu i dok je poželeo da se ubije, ali on se setio tih merdevina. A inače rešio da se ubije. Ali inače trebaju mu merdevine. Pošto je poznato na drugom svetu, to svi koriste merdevine. Znači, vi ne možete da se popnete u raj, vi ne možete da siđete u pakao bez merdevina. Možda je on mislio da mu trebaju te njegove merdevine, da se on sa njima popne u raj i da bude zajedno sa svojim Jasminom.
gde niko neće da ih ometa u njihovoj ljubavi. To je verovatno bila njegova ideja. On je čak pokušavao i psihijatra da bude u tom. Tim što on nije baš mogao da se seti da li su to bile aluminijumske ili drvene merdevine. Dođemo na to pitanje, jer on u izjavi koju je dao u Lazi Lazareviću, njega su ispitivali tri lepe dame. Fine, divne dame, školovane. I on se tu malo pobrkao i rekao da se setio da mu trebaju aluminijumske merdevine za njegovu kuću u Svileuvi, iz koje on inače izbačen. Pa i on te aluminijumske merdevine stavio u kola. Međutim, tokom vožnje se te aluminijumske merdevine pretvaraju u drvene merdevine. Volšebnim putem, transfiguracijom, to se inače u ezoteriji zove transfiguracija, jer pronađene su drvene merdevine, a on tvrdi da su to bile aluminijumske merdevine. Sad ćemo da nađemo. Evo ovde kaže, video je aluminijumske merdevine koje je hteo da ostavi u kući u Svileuvi, pa ih je spakovao u kola. Drugim rečima, Raša toliko nevešto laže, da se on sam sa sobom nije dogovorio da li su te merdevine koje on koristio bile aluminijumske, to jest merdevine njegove sestre koju on pozajmio pa hteo da vrati u kuću, ili ona njega pozajmila pa on je hteo da ih vrati u kuću, ili su to bile drvene merdevine. U svakom slučaju, policija je pronašla drvene merdevine. Tako da mi moramo da se zapitam koliko je Raša bio zaista iskren prema tim divnim damama iz Laze Lazarevića i da li on njih možda malo nije pokušavao da obmane. Možda je malo lagio. Malo lagio onako. Možda su ga one dekoncentrisale, zato što on je uvek imao, tako kažem, veliko razumevanje za žene i veliku ljubav za žene. I čim vidi žene, on se oduševi. A sad zamislite, on sedi i tri dame ga slušaju. A on ne samo što je pričao šta se desilo, on je to njima i prikazivao. On ustane sa stolice i onda im to pokazuje šta se desilo. Volao da bude vrlo, kako da kažem, demonstrativan. Volao je da to odglumi. Da svi vide kako se to stvarno desilo, da tu ne bude nikakve sumnje. Da on to ne moraju da oni da zamišljaju, on će to da im prikaže. On će to da odglumi pred njima. Postavlja se pitanje, kako se to desilo da jedan ozbiljno alkoholisan čovek, koji inače uopšte ne sme da pije alkohol jer je šećerni bolesnik, se penje u mraku, po mraku, na balkon, u stanju alkoholisanosti, uspešno se penje, prebacuje se uspešno preko ograde, uspešno ulazi kroz otvorena vrata balkonska, a da se pritom ne strmekne sa merdevine. Svaki normalni alkoholisani čovek koji je u stanju, pre nego što će da mu padne klapna, on bi vrlo verovatno pao sa tih merdevina. Isekao bi se na taj nož, pošto nije nosio futrolu za nož. Jer lovački noževi se, koliko ja znam, koriste zajedno sa futrolom. Ako ih nosite pri sebi, morate da stavite u neku futrolu da se ne bi isekli. Ovde se uopšte ne pominje nikakva futrola. Kada je nož bačen, nije bačen zajedno sa futrolom, što znači da futrolu uopšte nije ni bilo. Jer vi ne možete lovački nož, koji je inače vrlo oštar, pogotovo špic je oštar, ne možete da ga stavite u džep, jer će on jednostavno da iseče džep. Zato futrola i postoji da se ne bi isekli vi sami, da ne bi isekli svoje odelo, da ne bi sebe iskasapili itd. Znači, zato postoje korice za mačeve, postoje futrole za nožave i tako dalje. Znači, nož je izvučen iz futrola i sa tim nožem u zubima on se popeo uz merdevine, prešao ogradu, znači prebacio se preko ograde. Ja bih predložio tužilaštvu da izvrši rekonstrukciju tog njegovog penjanja uz merdevine u stanju, recimo, 1 ili 2 promila alkoholisanosti,
da bi mi videli kako se on snalazi sa nožem, naravno, u džepu, da bi videli kako se on snalazi u toj situaciji, da li će možda da se oklizna, da padne i tako dalje. A mi mislimo da neće. Znači, rekonstrukcija zločina je deo uviđaja. Bez rekonstrukcije zločina vi nemate uviđaj. Imate neke papiriće. Da li vi vidite koliko mi problema imamo u vezi sa svim ovim rašenim izjavama i sa nedostatkom dokaza koji bi bili izvedeni da je na vreme, to jest odmah zatim, bila izvedena pravilna rekonstrukcija zločina.